Svetko je Đurđevdan, jedan od najvećih praznika i krsnoslava mnogih pravoslavnih vernika. Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Pavle, služit će svetu arhijeresku liturgiju u crkvi u selu Zabrega kod Požarevca i osveštati novo podignuti hram. 6. maja. Sveti Đorđe pobedio je mučitelje svojom stalnošću. Jedan je od 9 svetih velikomučenika koji su poginuli za hrišćansku veru. Slika se kao junak na konju, a pod njim je velika i strašna zmija koju on konjem gazi i kopljem ubija. Praznovanje svetog Đorđa iznosi nam na ugled stalnost u veri i žrtvovanje života za istinu. Bife u povodu Đurđevdana. Svinjska krmenarla špikovana Mirkovom slaninom, našim belim lukom, meso od svinja. Džigerica Kosovka Intereksport, prvi put pravljena, nije loš. Ovo cvekla s renom, ruska salata, krupno seckano, domaćica se umrla, ali nije loš. Dudin recept, cvekla, krompir, luk, da mogu se setim šta više, vidjet ćemo šta je. Pirinač, piletina, luk crni, morala bi da pročitam recept, više se ne sjećam. Standardno palačinke sa pečurkama, salata sa pečurkama i što beše šunkom. Da sam neko vezivo preskočila, nešto mnogo sipkao, ali ne znam šta sam zabrljala, nisam našla recept, to je na pamet. Sir, šunka, mislim da ima belog luka, ali nisam sigurna, neki lukac ima, ne znam. Paprika, sir, e ovde ima belog luka. A šta ima još? Valjda nema ništa više. A ovo je rolovana plećka. Prodali su mi je kao steleću, ali ja mislim da je to svinjsko, lažu. Lažu u Alonsu. 4 banki kilo sveže. Pita je u rerni i čeka se Duda da donese neke špecije što je ona pravila. Leba nismo još isekli. To bi bilo sve. Čekam u gost. Stižu prvi gosti. Ko je? Izvolite. Simići, pa i red je da oni prvi stigu. Njima je poluslava. Pa i to ne, ovo je cijelo pravilo. Ma, bre, šta ti je poslovio na moja sestra, to je njen rashod. Ti kažeš da baš je... Humanitarno. Pa mora, sve tako hoćeš da... Da, da, da. Šta ćeš mi reći? Pa ću opet da dođem celo u kredu, da peka, duško je to.
da se mi živi za... E pa... I sto mora se tu ovaj kucam. Tijeko ne možda da sam još ovaj domaćak za kasnije. Ajde. Ajde. Pa da je bude prikazivo mužu šta se dešava sve. Da vidim, da vidi kad ono u Podgoricu šta se dešava. Da vidi idem za žene prvoj. Ne, da vidi šta... Dobro da su crnogorski običaj. U koga mi ti obdrži. Šta reći kad to je vaša znaja? Dogovorite se, dogovorite se. Dogovorite se. Ne, sve što je sve. Izveštio se. Imaš kodiran datum sam. Kosti samo. Ba to je čaša. Prazno sve je prazno. A dobro, prava domaćinska. Svega ima sam ponude, nema. Evo, vidi, pa vidi. Da, da. Ne vidiš ovako malo ćeš od sva. To je dobro. Nima čekaj da se podrije. Striko. Striko. Ali ćeš ove nije. A ovo ti je grili još, ovo mama pravi. Nećeš, hoćeš. Dobro. Yeah.
Ajde. Ajde. Yeah.
ima još to. Bravo. Ima još to, ajde, šta su. Thank you.
Thank you.